Izvolite. Sali, izvoli. Sali, izvoli. Ne znam gde smo. Ti si domaći. Goste prvi, goste. A, hvala. E, hvala puno. Turskoj su uvek prvi goste. U tu. Hvala puno. U Istanbulu. Hvala puno, Sali. Prvo mlada pa mladoženje. Prvo mlada pa crnogorski kum pa mladoženje. Ovo je ušto lepo ovde. Kako je gde ćemo sednemo? Ne znam, sve jedno. Dobrodošli, ovo je raj za mozak. Pogotovo kad živiš u Srbiji, možemo ovde. Možemo i ovde, može i ovde. A? Sve jedno. Možemo ovde. Ajde, možemo i ovde. Evo, možemo ovde. Sedeš ti u sredinu? Ajde, samo vi sedi. Perkan je tu. Tu sam ja, ajde, sedi. Sedi, brate. Sedi ovde, brate, ovo kako je fino ovde, opuštanje. A za šta je ovo? Gde smo mi? Ja ne znam ni gde smo. Ovde je harikiri, brate. Ovde je harikiri za mozak, znaš. Harikiri. Pa vidim, nisam znači... se vidio, ali ovo trenutno u ulazu se vidi da je okej. Okay. Da, šta ovde, je ovo? Pa ovde, ovo je neko utočište moje. Ovo je od desnog foka jedno, video si jedno, koliko jedno, 30 kilo, da, 20 kilo. I ovde je raj, stvarno, raj za mozak, jeste, za uši, vidim. Za oči. Ovo je, znači, trofej, etno kuća, sa, moj prijatelj drži, veliki moj prijatelj, porodični, ponekad dođem, odmorim mozak od beogradske gluposti, grada, seljane. Mislim, pazi, sad je grad, zadnjih 15-20 godina je u Srbiji grad postao selo, a selo postalo grad. Kako, znaš, kad, tako su, da, kad ovaj, su oni praznici, ono jedan voditelj ja kaže... Izađem, ja kad izađem u diskoteku u Beogradu, ja samo poznajem studentkinje iz Paraćina, iz Zaječara, iz Pirota, pa iz Belegiša i... Nemaš, brate, nikog iz Beograda. Kako je rekao, evo, ovaj kaže... Evo ti sad za 1. maj. U Beogradu nikog nije bilo. Gde si bio za 1. maj? Pa bio sam ovaj, i ovde smo bili. Želeo sam te dovedem da vidiš gde sam ja preko dana. Mislim, ne preko dana, kad ustanem, znači. Ono, ustajem kasno, ali, brate, čim imam neku priliku, dođem u neki kraj gde mogu da se opustim, a to je sigurno ovaj. Ovde je stvarno lepo, baš mi se sviđa ovo mesto. Prelepo. Ravnica. Da, super. Ravnica i... Dobro, ništa. Prva želja ti je bila, video si... Besni folk, nešto ćemo, nešto smo prikazali, ne znam šta će montažer da ovaj... Vidio je babu, prva da, video je bila babu. Upoznao si babu. Meni je bilo nana, babu da vidim i besni folk. I šta ti je sad želja? Sad mi je želja... Ti imaš ovaj, još tri želje. Imam... Da, pokažemo, prvo ćemo da se prošetamo malo, pa ćemo... Da vidimo, da, da vidimo. Šta ima na klopica, piće, pa... Pa usput, šta... Samo nemoj, da mi tražiš da se rvem sa medvedom, brate. Pa i to ćemo, znači, to mi je poslednja želja, brate. Poslednja, jer je poslednja, to je Charles Bronson. Ajde, to je poslednja želja, rvanje sa medvedom. Posmrtna želja, 4, Charles Bronson. Jesi spreman, kume? Spreman, kume! Idemo! Idemo! Pa, sedi, vidi da kreći. Idemo! Moja želja, brate, je da mi voziš na dva dupa, da ti to, pošto ti to mnogo voliš. Hoću da vidim. Kako je to, brate? Samo polako. Ušto ne verujem, brate, da ti znaš što dobro da voli. Polako, brate. Nemoj, plašim se, nemoj. Brate, nemoj, idemo tamo u njive, brate, nemoj u njive, ej. Alo, pa nije to traktor, brate. Pa gde ćeš na autoput, bre, ludaku, bre, ej, bre. O, idi, to je lud, bre. Živela ljubav, tražio sam od vas. Prokleti, prokleti bili, svi koji rastave nas. Ovde ćemo, kume. Ovde ćemo da pecamo, e. Ovde? Tu zabacujemo, ovde ima dva mesta. Idemo, može. Evo. Tu ti pecaš? Da. Može. Dobro mesto ovde. Nemoj dole, ej. Nemoj dole, brate. Kume. Pa ne dole, ja mislio dole će. Kume, tek si krenuo karijeru, neću da je završao. Nemoj dole, brate. Čekaj da skinem ove štapove, brate. Kume, tek počeo da bude poznat, razumeš? Jel može odavde, ja? Može, brate. Cidi. Ajmo, silazi. Evo, brate, čekaj. Stani, brate. Oj, evo sam. Idemo dole, daj mi štapove. Može da bi, brate? Ne može, brate, mora da siđemo dole. Vi, prelepo. Ti prvi, ti znaš, brate, put. Prelepo.
Ovde, ovde bi ja živeo, brate. Kako ti to radiš mogo... sad, zbog to pecanje, kako šta sad? Jel, sta, prvo, kako? Aj, objasni mi pa vidi, malo, brate. Pa vidi, sad ću ti objasnim ja. Ovaj, znači ja uglavnom kad idem na pecanje, ovo je sad neka improvizacija. Uglavnom kad idem na pecanje, idem na mjesec, dva, kampovanje. Znači ponesemo kamp prikolicu, ide veće društvo, jednostavno dođemo i onda polako. Imaš, pecamo na Dubinsko, pecamo Babušku, Šarana. I uglavnom, uglavnom to druženje je s prirodom. Znaš. Koje ribe ovdje ima? Pa imaš. Ili ima ajkula? Imaš, ima ajkula, ajkula, imaš ajkula, ovaj, imaš čovečiju ribicu. Ali uglavnom, pazi, meni je to, pazi, pecanje je na nekom posljednjem mjestu. Meni je to druženje s prirodom, da odem i jednostavno odvorim mozak, odvori mozak, slušam ptice, slušaj. To su Slavoj, a? Dobro, sad ovo nije baš ta divljena gdje ja idem na pecanje. Ovde sam to doveo, ovde sam doveo ove rečno korito Begija, blizu Zrenjanina, ja idem na Tamiš. Tamiš isto reka koja protiče, prolazi sa Rumunije, sa Karpata. Tako je jedna prelepa divlja reka, manja nije kao Dunav i onda mi tu uglavnom. A jel mora da bude, ovaj, ali kad je to druženje sa brat? Ma ne, ma ja. Ma nebitno, nebitno, meni je samo dođem na reku, razumeš, i onda brate, ovaj moj mozak koji je, razumeš, mnogo toga mi se izdešavalo u životu. Tako da kapiraš, ono, bežim što dalje od ljudi, bežim od loših ljudi, kapiraš od negativaca i kažem ti, onda miksujem. Da, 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 znam. Dođem na pecanje, dan, dva, mora kafana, subotom uveče, kapiraš. Subotom uveče izađem s rotacijima, napijemo se, razumiješ, stvarno izbaci, i tu izbaciš negativnu energiju. I to radim, to je radim, znači miksujem, znači prirodu i to. Znači, jer ne mogu da ostavim kafanu tu, ne mogu te izlaske da ostavim još uvek. I onda kapiraš, ako već izlazim, onda daj neku kontru. Da, da. A reci mi, kad pecaš i ako slučajno žaba se uhvati za ovaj, može žaba? Ma kaka žaba, nema tu. Može, ili ima žaba ko koćeš, ali to, ma ja. Ma kakve žabe, to kad mene vide žaba se pretvara u princezu i... U princezu i odmah... Da, poljubim žabu i žaba se pretvori u princezu i to je to. Kažem ti, ja tu ne pecam ono zbog pecanja, nego dolazim, družim se s prirodom. Da, da. Onda... Pričaš sa pticama, sa... Pa da, dođem i ortaci, onda napravimo neki gulaš, napravimo tanjiraču, razumeš, i to, zezamo se. I u prirodi isto mnogo lepo. Ja, na primjer, volim da se družim u prirodi. Volim da pijem u prirodi, volim da pevam, razumeš, pored reke, to je meni. Pogotovo na Garašima, no, iznad Aranđelovca, na Bukulji. To je moj život, evo ti. Nekad je bilo London, New York, razumeš, manekenke, kapiraš ono sve što ide uz fudbal. Te čapi kurke, sponzoruše i neka, znaš, no ja sam, u stvari, ne znam što, mene ta priroda, evo, nije smešno, to je istina, razumeš, ja ti pričam istinu. Kažem ti, razočarali su me ljudi, razumeš, na globalnu nivou, znaš, taj, sve iz interesa, kapiraš, to, ti ne možeš da razumeš to, jer nisi bio u mojoj koži. Ali, uglavnom, biti futbaler, javna ličnost, puno love, onaš, sve, svi se druže s tobom iz interesa. Uzimamo pecelke. Uzimamo pecelke. Pecali smo. Uzimaš pribor. Drago, brate, što si mi pokazao, znači da sljedeći put kad budem dolazio ovdje ili kad budem... I meni je drago što sam je probudio u 10 ujutru. Pa znam, znam da ti je drago, ti ustaješ negdje posle dva, ali dobro. Morao si zbog mene, zato znaš. Zato ja kampujem na pecanju, ne mogu se budim svako jutro. Pa moji utisci sa druge želje su bili stvarno fenomenalni. Vozili smo onaj quad, ja sam to prvi put u životu, ono, i mislim, vozio sa nekim. Malo sam se u početku plašio zato što Đani, on to, kao znam da vozim, ne znam, u stvari nije znao, ali se ispostavilo da je dobro vozio i ovaj, i bilo je to sve okej. Okay. Znači, posle smo išli na pecanje, ali nismo mogli da pecamo jer nije ovaj, nije bila dobra voda, jer su bili, znači bile su žabe, brate, neke u vodi. Jedan dan koji je vezan za prirodu, za neke moje prijatelje. Evo ovdje smo u ovom nekom, što se kaže, stvarno nekom malom zamku u nekoj, što se kaže, ono, crkvi jednog duhovnog mira kod porodice Ostojin u trofeju. Ja sam navikao na trofeje kao fudbaler, imam dosta trofeja i nekako naše prijateljstvo, eto, koje je višegodišnje, stalno kada dolazim i nekome nešto pokazujem, uvijek dođem ovdje. Tako da nadam se da je uživao, kao što ja uživam. Evo, brate, dođi. Ajde mi pokaži sad taj ranč. Ovo ti je drugi deo ranča, životinsko carstvo. Imaš ovdje ponije. Evo, vidi ponija.
se lepo. Može se jaše ponivno. Može. Može, a? Može, hoćeš da jašeš? Ne, ponivno. Neću, pitam samo. Što neću? Pa neću, ajde, ja, ti treba, ja s tebi znajmio ti. Ajde, šta ti hoćeš, da jašeš? Ne, ne, ti ja. To je želja? Ne, želja mi je druga, brate. Sada ga uzijaš, šta je bio od mene, šta, brate? Lako, polako, nemoj, posle ćemo o željama, brate. Ja vidiš, ovde ti imaš za decu igralište. Ovde, je li tako? Da. Kako to lepo urađeno sve, stvarno. Viš. Baš mi se sviđa. Kažem ti, ovde ja dođem, ono što se kaže, opustim, ono, ovde super, mozak, stvarno. Opustim misli. A, ovaj, a šta je, šta je ovo, šta je ovam ovo? Isto, isto, ovo ti je drugi deo. Gazda! Ava kari kume! Gazda? Evo, Darko, Darko, ovo je. Zokin, brate, Zoku si upoznao, ovo je da, njegov da. Stariji brat. Sale, Darko, gde si, Sale? Gde si, Darko? Otku tebe, ponedeljko. Gde, brate, pa. Gde si po, otko tebe, ponedeljko? Probodi me, probodi me, Perhan, ovaj Perhan. I još pre podne. Još pre podne. I znaj mi o zvezdu, i znaj mi o zvezdu. Znaj mi o zvezdu, a ne Partizan. Došao sam da vidim ovde ovaj raj. Dobro došao. Rekao sam odmah, što ja sam noćina ona, Severnjača. Dobro. Zvezda ona, znaš. On kaže, tu ja noću radim, noću, no, noću me znaj mi. Ti vikend i to ja, ništa, kume, sad ponedeljka, koču i ponedeljak. Eto vidiš šta kaže moj kum. Znači ponedeljak ako sam počeo da radim, znači nije dobro. Dobro smo, znamo i za bolje dane, ali pazi dobro je. Lepo je, evo malo vetar u Banatu, ali navikli smo. Da. Jeste, jeste. Taman si mi kume dobro došao. Moraš da mi nešto pomogneš. Neka žurka, nešto, ma, pevanje nije, to, ne? Slušaj, ma nije, ti samo žurka i pevanje. Dajmo da radimo nešto. Da, slušaj, kule, ima to, znaš da, ove, znaš da na selu uvek ima. Pa može onako, moram njemu ispunjava, ne tebi. Njemu ispunjava želje. Ja da radim, ja sam njega iznajmio odrad. Ajde, radim, ajde. Radim, ajde. Kule, gle, vidi, pošto vetar duo jako juče, nismo stigli ove suncobrane da dignemo. Pomeneš dignemo te suncobrane. Ajde, želim, ajde. A poslije jedan specijalan posao, brz, nije, nema puno. Brz. Pa ti upropastio si me danas. To si me dirao, brate. Probudio me. Ništa lako, samo teško. Ne, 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 ovo je ekskluziva, pazi. Ovo je ekskluziva. Može, kume, ajde da dignemo samo to. Ajmo, kume. Ajmo, ja ću da navijam. Pusti mene. To. Nećemo da ih otvaramo, samo da ih podignemo. Pripremamo se za letnju sezonu. Pripremamo se, naravno. Naravno, sezonu puno. Neko će tek da počne, pazi. Ovako. To. Ovo... Može kome. Pa dobro, to nije baš bilo toliko teško. Pa pađi njiš, pozorušili. Ne, nemoj da čačkaš brečku, brate. A nije, nije teško, baš teško, teško, bre. Nešto, znaš, ovo je tek početak, uvod. Ide sad razrada. Ne, sad nek se uzivaje. Da, sad ide razrada. Tvoj rođak na selu. Pa šta ima? Kako pitaš odakle ovde, moja kuća, bre. Ovde sam ja... Kako ide ta pesma? Ovo je moja kuća. Ovo je moja kuća, živio sam tu. To je ta. Perhane, kako ti stojiš tim pevanjem i to? Pa ja onako, slabo, znaš, nisam... Futbol, ne... pevanje, šta? Igranje. Više futbol, šta? Da. Pa dobro, showbiz. To. Ali više futbol, znaš, bavim se futbolom i tako, ali ovo... Ali uglavnom misli, je... znam i zvezdu, on se setio mene, da. Ja mu pričam mu mesec dana, uparim, ja nisam zvezda. Yes. Ja nisam zvezda, ali za mene ja jeste, verujem, jer sam ja... To ne verujem. Jer on... Kume, nije za tebe daj, zatvorene ne, prostore. Brate. Ne, nije. Samo ovo, evo, ovo ljudi da vide, gde, ovo je reality. Kume, to nisi ti u zatvorenom ne, evo, prostoru. Ovo je reality, ovo da ja mogu da primim loptu tamo. Tako je. Da mi Perhan centrira. To. Da... E, slušaj sad, ajde samo da, pre nego što padne kiša da uradimo šta ješte, već kad si došao, kume. Ajde, kume, Perhan će pomogne. A ne, ja ništa, ja sam njega iznam, on mora da radi. On sad sve mora da radi. Perhane, gledaj ovo, pazi. Kola se prevrnula, pazi. Ozbiljno. Znači, deda i baba išli, prevrnula se kola u jezero. Pazi, sve je burići sa vinom, rakijom, sve se to prevrnulo. Sve preliva, nema ko da ih podigne. Bravo. Da. Ej, super, ej. Super. A imamo koga, imamo. Dobre foto. Ja sam jednog unajmio za to spremanje. Slušaj, nemoj, ej, kum nije za te tako baš jako. On jeste za fizičke posle, ali ne baš za ovo. Ajde, kum. Slušaj. Možeš ili ne? Ja ovo bi... E, ovo kume. O, je. E, slušaj. Oslobodit ćemo te to. Sad ćemo, slušaj, hoćemo da obiđemo. Idemo sad na idemo malo dalje. Čekaj, ovo ne... Ajde. Ne vadimo napolje ovako. Ne, pa hoćemo kume, ali vidim. A šta je ovo, škotski lubeničar? To je farkaždinski prepeličar. Škotski lubeničar, kanto prevrtač. Pa da. Evo, kume, gledaj. Nismo završili još ovaj... Stiglo seno, deteli, nadubacimo unutra. Kako čist vazduh, hej. Pa pazi, zato ste došli. Da. Slušaj, Perhane, kako ti ovo sve izgleda? Ja ovdje, kako ovo sve izgleda? Kako tebi se ovo izgleda? Pa, kakav je utisak? Meni kao da sanjam, znaš. Kao to, da sam negde imaš osjećaj da si bajici, pored puta. Znaš, da. Nemaš. Ne, kako je? Pa ovo je, znači, evo, ja bi ovde živeo, znaš. E, pa to je to. To je.
Evo ovde malo, imamo mi tih naš stokice, te malo i tako to, vidiš? Pa da, ima pa tu posla, ovde, ima tu posla, da. Mi, da proba da ubacimo samo ovo, da složimo unutra, da ne potiste. Pa ručno pa kume, kako, pa kako nego ručno? Pa hoćeš da... Perhane, hoćeš da malo pomoći? Pa ne, brate. Daj malo na pomoći. Ajde, nosimo. Unutra kume, tamo tu da složimo kume. Ajde, nije problem. Ajde, pomoći ću. Teško, brate, ovo. Pa de je teško, brate? Šta je teško, da zajebam? Ajde, vidi ovog, brate. Ode konj, jebate. Ode konj, bre, šta je to, bre? Ode konj, kume. Ajde. Gde ćemo i s konjem? Ej, Pavlo, nemoj s konjem, brate. Tu? Polako, ej. Dobre, ko na farmi, kume. Aaaa, brate, ovo je teško, brate. Ej, Perhane, i tebe da vidim da radiš, pa. Evo, dosta od mene, a? Ne. Dobro, ja sam... Slušaj, nećemo da ostavimo tri balete. Ne, evo, još jedan. Ajde, još jedan, uzet ću još jedan. Ajde. Jo, teško, majko moja. Teško je ovako da se radi. Misliš? Teško. Čekaj, ovdje ćemo ovo. E, posle moraš malo da pokusimo i trave, kume, ako može, nije problem. Može, kume, kad sam već krenuo, brate. Pazim glavu da ako ne pokusim glavu, da ostanem bez glave, znaš. Nije problem, mogu ja da idem i bez glave. Ali onako ne radim ništa 10 godina kad pa, se ostavio futbol. Pa, dobro, pa. Kuse. Čekaj, brate. Gde si me doveo ovo, brate, hoćeš... Doveo sam te, imaš čast. Ima mu jede, brate, ne smije ovdje da stojim. Čast. Mogu ja stojim ovdje, brate, mene. Dođi kod mene, dođi kod mene. Plašim se ja. Dođi kod mene. I tamo samo par puta mu napraviš da digne u samo džamp, malo mu. Neće, a? A nemoj da me držiš, on će... Neće, bre, neće. Nemoj uješ će. Dođi ovdje. Se plašiš kera, majke. Plašim se, vidi koliki je, brate. Što se ceo dan se plašiš, neće, nemoj zajebavaš. Ne znam, brate. Ti si muško, brate, muškarci. Pa znam, brate, ne treba se plašati. Ali me sve vodiš na nešto, brate, da je opasno, razumiješ? Opasno, tvoj, moj život je opasan. Dobro. Samo ovaj, moj život je na ivici, brate, ja živim na ivici. Dobro. To. Sa onim medvedom, ja bih danas da si ti rekao, imam želju, Đani, uđi kod medveda u kavez, ako ne bi ušao Ćaleta i Kevin. Dobro, onda... Smo... Razumeš, znači? Imaš... Nema problema, sad smo na ivici zajedno. Slušaj me, znači, bili smo u Tiganjicu, etno selo, trofej, ako me prijete, sad te dovodimo u odgajivačicu, najbolju odgajivačicu u Evropi. Ne, imaš među najboljim. Među najboljim, dobro, nek najbolji. Voli ja da budem najbolji. Najbolji smo. A ovi ostali nek budu među najboljima. Evo je među najboljima. Najbolji. A ko je ovo rasa? Ovo je rasa, brate, nemački ovčar. Nema, ono što sam ja nekad bio u engleskoj premier ligi, taj talenat i kvalitet, aha, to je jest. Ovaj kjer, među nemačkim ovčarima, među kao što je Cristiano Ronaldo u futbolu, on je u... Aha! Ne bre, ono što je Saša Ćučić u futbolu, bre, brate. To je on, bre, kakav Cristiano Ronaldo. A nije, to je, brate. Mislim da je to, brate. Kao što je Drugo, Saša Ćučić u futbolu... Sad ću da ti pokažem kako se dresiraju nemačke ovčari i kako ja kao budući trener kako treba da dresiram moje nemačke ovčare, to jest ljude, igrače u slučajnici na terenu. Kapiraš? Znači sve je dresura. A naravno sve je dresura. Kako dresiraš, kako tretiraš životinje, tako tretiraš i ljude. Sve je to psihologija, razumeš? Dobro, ali ti sad znaš. Kapiraš? Znaš sad ćemo, ti kako sad se to šeta, kako. Ovo je Darko. Ej, čao, veze, vi smo se upoznali, brate. Ovo je drugi put, brate. Pazi, sad na drugom mjestu. Da. U nekoj drugoj, tamo da, u gostiteljstvu. Ovo... Iskreno više ne znam gde sam, ali dobro. Sad ćemo dignuti. U Banatu. Da, u Banatu. U Banatu. Ja sam u Banatu. Ovaj, ništa, to je si to. Dobro, idemo, hvala Bogu, nikako. U 10 ujutru se probude, ali sad ide večer, pa idemo u kraj. Nadoknadit ćemo. Tačnije. Ovako. Kume, ovo je tvoj novitet. Vidim. Ovo, Kera, još nisam upoznao, molite, reci nam, ovaj, šta si nam to doneo, kakav je ovo trofej? Ovo je, znači, poznati pas, znači, world star u svijetu. Dobro. Ne u Evropi, ne, više. Znači, u svijetu, world star, znači, zvezda, svjetska zvezda. Ovo je Karis Džinović, s tvoje strane, znači. Ne, to je čuvena uli za koju će tek da se čuje. Karice, čuti! To je čuvena uli za koju će tek da se čuje. Dobro. Ovaj, znači, kažem, jedan od 20 najljepših pasa svijetu. Znači, World Star. Tako je. Stigao je tu u Srbiju po prvi put, znači, na našim prostorima. Nije bio pas sa jačim rezultatom. Dobro, priče. Kao što se tiče nemačkog ovčara. E, kume. Kako se zove? Kako je njegovo pravo ime? Jumbo de Zenevredo. Znači, Jumbo de Zenevredo, a znači, inače Jumbo Jumbo. Vredi. Vredi. Jumbo vredi. Jumbo vredi. Jumbo vredi. Jumbo vredi. Inače, italijanski uzgoj. Ajmo poljubac, evo poljubac, evo. Inače, pas je italijanski uzgoj. Italijanski uzgoj jeste. Njegov odgajivač je... jedan od najpoznatijih estetskih hirurga u svijetu. Inače, on je radio neke estetske
stvari čak i na Madoni. Tako da jedan vrhunski estetski hirurg, a u slobodno vreme se bavi nemačkim očarima i proizvodi vrhunske svetske pse, među kojima je i ovaj. Znači, ovaj pas je sa poznatom karijerom u svetu. Znači, Auslese je najveća titula za nemačkog ovčara što postoji u svetu. Ovaj pas je tri puta bio Auslese u tri različite države. I bio je... Ovo je lepši od mene, brate. Deset puta. Vidi ga, brate, bar deset puta lepši od mene, brate, vidi ga. Doveden je u Srbiju. Vidi, volim te, brate. Lepši od mene, kurim te. Perkan. Vidi. Jest. Doveden je u Srbiju da poboljša malo tip pasa i uopšte krvi, kvalitet i... Znači, kao priplodnjak. Super. Naravno, malo će se takmičiti ovde. Sad ćeš malo da nam pokažeš koordinaciju i mi trčimo za tobom, futbolere. Ajde. Ne, on u ringu trči. Znači, nemački ovčar je jedini pas sa kojim je mogu sport. Znači, on je kasač, nije galoper. Dobro. Nije galoper. Evo ga, trening. Ovo je trening, koordinacija. Ej, koordinacija pokreta. Gde ste, ej? Ej, pa samo da ne priđu kod kuje, tako. Evo ovako ga, da ga pustim ako... Na dugački povodnik, na dugački. Slobodno, Perkane. Ajde, Perkane, ajde. Sa leve strane se vodi pas. Pa ovo je desno. Ajde, dođi vamo, Džumbo, Džumbo, desno. Ajde, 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 potrči. Ne, nemoj, Džumbo, nemoj. Ajde. Ajde, pa samo nek potrči, ajde. Ajde, Džumbo, ovo vamo, Džumbo. Tamo, idemo da piškiš, ajde. Ne tamo, ne tamo bre, ovamo. Drži ga tako, drži ga tako, drži ga tako. Drži ga, drži ga tako. Jambo. Ej, drži ga, drži ga. Evo ga, evo ga. Ovo je najnoviji trening Barcelone, Pep Guardiola. Pogledajte ovo sad. Dobar pas, dobar pas. Pravi si, brate, policajac. Lepši je malo, a? Ima malo. Rođen je za onog policajca, brate. Zagrli ga jedno, Perkane, pa ste drugari. Pa ne, nego plašim se da mi otkine ovu levu ruku, brate. Šta ću samo s desnom, brate? To ti je sad prilika, pa ko zna kade. Ej, brate, šta ima kod tebe? Ej, ja sam dobro, nisam loše, brate. Ti, kako je kod tebe? Alo, si dobro, brate? E, imaš, brate, zub svaka ti čast, brate. Ti imaš sve zube, boli tubo, brate. Da vidim ove gornje, ajde. Ovako. Mnogo si lep, ej. Stvarno mi se sviđa. Pa, moji utisci provedeni... Moji utisci o provedenom danu sa Đanijem su stvarno, ono, fenomenalni, super, znači, zadovoljan sam. Mislim, ja sam ga, ono, upoznao u realitiju, ali nisam ga znao, mislim, ono, dobro. Sad sam ga baš dobro upoznao, znam kako živi i, stvarno sve mi se sviđa kako je to sve lepo proteklo i, ono, vidimo se ponovo i tako to. Pa ja se nikad u životu nisam osjećao kao zvezda. Možda moje ime i prezime bilo zvučno, bilo je ovako, pogotovo kad se bavio fudbalom profesionalno, uvek je donosilo to neki prizvuk zvezde, ali ja sam se uvek sklanjao od te etikete. Pa moji utisci o provedenom danu sa Đanijem su stvarno, ono, fenomenalni, super, znači, zadovoljan sam.
Mislim, ja sam ga ono upoznao u realityju, ali nisam ga znao, mislim, ono dobro. Sad sam ga baš dobro upoznao. Znam kako živi i stvarno sve mi se sviđa kako je to sve lepo proteklo i ono. Vidimo se ponovo i tako to. Došao je taj trenutak, eto, kad lepo smo počeli danas, družili se ovde s našim prijateljima ovde u etno selu. I završili u štali, kafe štali, kako... To je pravo. I tako, kažem, kako je bilo tebi, Đani, ovako, jesi se naradio danas? Je li teške želje imao Perhan? Tu sam bio nešto nisam. Nije, želje su stvarno bile najlakše. Stvarno? Buđenje je bilo najteže. Nije smeo, znači, plaši se da će ga prebiš. Nije znao da ja... Daj mi to bio posle 19.00. Nisam znao ja ga probudio u 9.15. On se plašio da ne bude neki ultimate fight. Ali to je bio zadatak. Ima. To je bila prva želja njegove stvari, da se Đani probudi u 10 ujutru. U 10 ujutru. Jao, brate. I tako, Perhane, ti jesi zvezda? Nisam. Zašto ne treba da bude nikad, brate? Nikad, zato što... Zvezda je Jelena Karleuša. Stvarno? Sve Kaleđi, Nataša Bek, Lavac. Ko je Jelena Karleuša? Ono, nemam pojma, brate. To ja su zvezde u Srbiji. U to su zamenjene veze. To neka naša pevačica. To su sistemi vrednosti. On u Srbiji... Ako hoćeš da budeš u Srbiji, samo postani javna ličnost. Samo postani javna ličnost, budi popularan, tu si se ustro, brate. Znači, ja sam u ku. Svi smo... Vidi, ja ti kažem nešto. Biti zvezda u Srbiji, to je, znači, brate, katastrofa. U velikom si, brate, problemu. Dobro bre, čoveče, pusti me da odam. Ne znam šta je s tobom. Čekaj, pričaš. Šta je s tobom? Ja pričam. Šta si nekulturan čovek? Ne, izvini brate. Znači ja njemu što moj prvi savet. Nemoj da gledaš tamo. Ušao u reality, sad je kao zvezda, nemoj nikad se ponašaš kao zvezda. Budi običan, budi čovek iz naroda, nemoj da se tripuješ. Ne tripuješ. Nemoj da si snob. I to je to. Ne, on piče. Ali vidi, najteže biti prirodan i običan. To se ja provalio. Videći od Holivuda, od Londona, Njujork, videći te zvezde nabeđene, razumeš kako se ponašaju i meni je to katastrofa. Šta je s tobom, bre? Možeš da budeš Miran dva minuta. Ko si Miran? Da odradimo, ne možemo... Znaš gde treba bude on zvezda, stvari? On treba bude tamo preko puta. Na terenu, na Livadi, ako viš tamo Livada. Tamo na Livadi da bude zvezda. To je Livada, dva gola, šestesterac, petdesetmerac i... Da, bravo. E, ništa. Došao je taj trenutak, eto, se pozdravimo, vidim ta knjiga, to je verovatno za... Ovo je... Perhana. To je poklon mom bratu, zato što me probudi u 10 ujutru. Možete da se poljubite samo... Bez eksplicitnih poljubaca. Tamo posta. Rekao sam mu, zašto si mene ti iznajmio mjesto neka devojčica nešto do me. Ili on, mogu je on neku... Meni je to malo čudo, znaš kako? Mogu je neku... Ima ovu dugu kosu. Sad bio slami sad sa... Ima ovu dugu kosu, malo ko žena, znaš, pa samo da nije te brade. Rekao sam odmah... Nemoj da ogovaraš, čujem, brate. To si mene diro za mene. Ništa, eto, tako da se pozdravimo, dobio si knjigu na poklon. Hvala puno, nemoj da se zahvalim. I nemoj da više da zlostavljaš ove ovce ovde. Zlostavljao si ovce ovde, dok si vodi emisiju. Samo sekund, pre nego što ja odjem emisiju, ti možeš da izađeš. Hvala puno, bre. Doviđenja, prijatno. Zlostavljaš ovce, bre, ovde, ovde nije sramota. Zlostavljao ovce, bre. Ajde, idi kući. E, reci za knjigu, za ono sad. Jesam. Idi kući, čao. Doviđenja. Čao. Au revoir. Niš ekspres. Tako da, eto, hvala svima. Idemo mi na jedno piće. Koji gledate i vas pozivam da iznajmite vašu zvezdu. Eto, dođete jedan dan, provedete u sasvim prirodnoj atmosferi, zezamo se, družimo se, sve ide spontanim tokom. Za mene su zvezde budale. Sve, evo, opet da isprozivamo estradu. Znači, estrada je puna budala i vi u Srbiji. Ne treba zovete, ne treba se zovete, iznajmite zvezdu. Iznajmite budalu. Ove nedelje iznajmite još jednu budalu sa domaće srpske estrade. Onda iznajmite vašu ne zvezdu. Iznajmite vašu budalu. Ne zvezdu, nego vašu omiljenu ličnost, to je vašu budalu, tako što ćete poslati poruku iz vaše ime, prezime, budalu koju želite da iznajmite i sve to pošaljete na 1299. Gore ruka, brate, to ovde. I sve to pošaljete na 1299. Isto tako, eto, možete, budite u toku sa ovom emisijom, tako na sajtu www.improduction.rs i na Facebooku imate fanpage Improdukcije gde možete pogledati sve emisije koje niste stigli da pogledate, koje biste želi da vidite opet, pa imate ono replay tamo na YouTube-u, pa možete i da premotavate sve. Ne znam, brate, ja ni YouTube, ni Facebook, to je kod mene, ja bi to sve streljao. Tako, ništa, hvala vam svima, hvala tebi još jednom, Sale, što si bio u emisiji. Kafe, znam štala, da to rekao, ništa, evo. Otvaranje. Ajmo, ništa, vidimo se, čao. Zorka, Vitar Mirić, idemo. Joj, ovdje ima mnogo govana. Pa kao na estradi, estrada puna govna. Ajde, govan, ajde. Ajde. Ćao, ljudi. Ja sam baš zadovoljan što ste mi omogućili da
da iznajmim zvezdu kao što je Đani i dođem i provedem jedan fin i lep, sunčan, malo oblačan dan sa njim i sa svima vama koji ste tu bili. Hvala vam puno. Dobro. I poruku, ja, uglavnom ja sam čovjek koji nema poruke u životu. Živimo danas do sutra, znaš, iz sata u sat. I uglavnom sam čovjek bez poruka i bez cilja. Pa bi to njima možda rekao bi uglavnom to kontra od mene. Znači imajte cilj u životu i imajte neki cilj zašto ćete živjeti. Uglavnom ja još sam besciljan i bez, ono što se kaže, bez poruke. Ako brate, šta je ovo, brate? Sad me snimate? Pa te snimaš te arabe, brate. Podigni tu kameru gore. Snimak. E, tako, brate. Kec, kec, kecelica, pod kecelju veverica, ja imam kera, vevericu tera, zec voli kupus, mačka lovi miša, ja i moja mala, ne radimo ništa. Pozdrav za televiziju Happy.